i mi smo kao i Crvena zvezda želeli pobedu, ušli smo agresivno, dosta poveli, imali prvo poluvreme tečnu igru, dobili na našu žalost gol u tom produžetku poluvremena. To je bio jedan dobar vetar Zvezdi u leđa, koja je u drugom poluvremenu dominirala, imala svoje šanse, nije postigla gol. Mi smo imali neke kontre, ali nismo neku pravu šansu napravili i mislim da je rezultat sasvim realan. Pozdravljam publiku i jednog, a pogotovo našeg tima na ovakvom odzivu, ovakvom broju. Zaista je milina biti na takvom jednom događaju kakav su navijači nama priuštili. Mislim da utakmica nije bila toliko kvalitetna koliko borbena i željna pobede jedne i druge ekipe. Nije sramota i na svom terenu protiv svetskog prvaka i Crvene zvezde igrati nerešeno, iako, kažem, smo mi želeli pobedu, međutim nismo uspeli, ali nije toliki bio pad kao što je bio u nekim prethodnim utakmice. Jednostavno, Zvezda je jurila rezultat. Moji igrači su pružili svoj maksimum danas, želje i htenja, i to je taj rezultat koji je proizišao iz te njihove želje i htenja.